Na kraju puta pitala jedna devojka evrounijatske veroispovesti: pa dobro, šta vi onda želite izdajniku? Šta biste mu poklonili danas? Izdajniku prvo sliku. Čiju sliku? Pita ona. Slikar je Vladimir. Mogu li da je vidim? Devojka ne odustaje. Ne znam ko može da vidi, ali sklopi oči i gledaj. Milan Rakić je bio pravi predstavnik srpske žrtvene elite. Sin uglednog intelektualca, parijski đak. Umeo je da voli svoj narod do samozaborava. Umesto da provodi dane u hladovini činovničke službe, on je sa suprugom Milicom po nalogu otadžbine otišao da bude konzul Kraljevine Srbije u Prištini. U doba najvećih stradanja srpskog naroda pod Turcima i Arnautima. Rakić je sa svoje konzulske dužnosti nadležne izveštavao da je turska vlast Arnautima dala odrešene ruke da ubijaju Srbe. Da su obesni Arnauti u Pećkoj Nahiji, pošto su naš narod opljačkali i proterali, okrenuli svoje razbojničke pohode na manastir Srpske patrijaršije u Peći. Da čovek sa zebnjom mora misliti na budućnost našega naroda ako ovakvo stanje potraje još koje vreme. Da su se Arnauti u Prizrenu okupili da odrede dan kada će se izvršiti pokolj Srba. Slao je 1909. 1910. 1911. spiskove uhapšenih i mučenih Srba, Srba ubijenih, Srpkinja silovanih, nesrećnica na silu poturčenih. Pišući pesmu o kosovskom Hristu, on je u samoj suštini opisivao stvarnost. Očajan i strašan, Hristos ruke širi, večno čekajući pastvu koje nema. Ali Rakiću to nikada nije bio povod za plašnju i povlačenje. On se još dok je bio konzul Kraljevine Srbije na okupiranom tlu herojski držao. Ušao je u Peć među porobljene Srbe bez pratnje, iako su mu Šiptari pretili da će ga ubiti. Čim je izbio prvi Balkanski rat, on je, nikom se ne javivši, napustio Ministarstvo inostranih dela gde je bio činovnik i otišao u četnike Vojvode Vuka. Među prvima je ušao u oslobođenu Prištinu. Iskopao u dvorištu konzulata zakopano zvono i zazvonio. Mladen S.T. Đuričić je zapisao Rakićevo svedočenje o onome što je pesnik nazvao najvećim danom u svom životu. Ostavio sam konzulat, u kome više nisam imao šta da radim, pa sam uzeo pušku. Dakle, izbismo na samo mesto Kosovske bitke. S desne strane gudio je Lab, pun nove snage od jesenje kiše, i žurio da odnese veliku vest. S leve, na brežuljku, slegalo se zamišljeno Muratovo turbe. Postrojiše nas. U pratnji štaba pojavi se komandant. Junaci moji, znate li gde se nalazite? Znate li kako se ovo mesto zove? U zbijenom stroju lupkarala je puška o pušku. Zatezale se remenjače. Ovde gde mi sada stojimo, na Vidovdan 1389. godine, istoga dana i istog sata poginula su oba cara. To je Gazimestan, na kom je Obilić.
Oko mene popadaše vojnici. Pogledam, ljube zemlju. Valjda sam se i ja bio sagnuo kada nisam primetio otkud izađe mlad oficir sa isukanom sabljom. Stade pred komandanta, pozdravi, raportira nešto pa se okrete stroju. Diže sablju i poče gromko. Na Gazimestanu, od Milana Rakića. Silni oklopnici, bez mane i straha, hladni vaš oklop i pogleda mrka, vi jurnuste tada u oblaku praha i nastade tresak i krvava trka. Zaljuljano carstvo survalo se s vama. Kad oluja prođe vrh Kosova ravna, Kosovo postade nepregledna jama, Kosturnica strašna i porazom slavna. Kosovski junaci, zasluga je vaša što poslednji beste. U krvavoj stravi kad trulo carstvo oružja se maša, svaki leš je svesna žrtva, junak pravi. Danas nama kažu deci ovog veka da smo nedostojni istorije naše, da nas zahvatila zapadnjačka reka i da nam se duše opasnosti plaše. Dobra zemljo moja lažu, ko te voli, danas taj te voli jer zna da si mati, jer pre nas ni polja ni krševi goli ne mogaše nikom svesnu ljubav dati. I danas kad dođe do posljednjeg boja, neozaren starog oreola sjajem, ja ću dati život, otadžbino moja, znajući šta dajem i zašto ga dajem. Prvo me izdade sluh, pa onda i vid. Ispred mene se podiže breg sa turbetom, zaviju crveno i ostade viseći kao plamena zastava. Iskaza me celog, planina. Od uzvika se lomilo nebo. Nova i mlada Srbija slavi Vaskrs, a ja s mukom sam se držao na nogama. Više osetih no što videh kad se neko odvoji iz moje jedinice i u trku stiže pred komandanta. Gospodine pukovniče, taj koji je ispevao ovu pesmu, ovde je s nama. Evo ga pozadi s bombama, u odredu vojvode Vuka. I odmah odjeknu komandantov glas. Dobrovoljac Rakić, napred! Čuo sam sve, ali nisam mogao ni da koraknem, čak ni da otvorim usta. Rukavom od šinjela zaklonio sam lice i pustio suze. Prvi i poslednji put tada. A posle Gazimestana Rakić hita Stojanu Čemerikiću, srpskom starcu, da mu blagovesti Srbiju na Kosovu. O tome je pisao Stojanov unuk Milan. U selu Skulanovu na Kosovu živeo je jedan handžija, Stojan Džokle Čemerikić, rodom iz Prizrena. Rakić je od njega napravio sebi ne samo čoveka od poverenja, nego i najodanijeg prijatelja. Pred odlazak za Beograd, Rakić se oprostio sa tim svojim prijateljem koji je bio oronuo i oboleo. Neću, ne mogu da umrem pre nego što vidim srpskog vojnika na oslobođenom Kosovu, rekao mu je prijatelj pri opraštanju. Prolazili su meseci. Džokla je sve više oboljevao i nije mogao da se s postelje digne. Ali je on čekao. Čekao je spasenje. I najzad kucno je bio očekivani čas. U srećnu jesen 1912. godine Milan Rakić, četnik, u prethodnici pobedničke srpske vojske, prelazi granicu na Merdarima, na domaku same Prištine. S višeklijama i bombama on, bivši konzul, ulazi na čelu jedne kolone u mesto u kome je toliko godina službovao. Vane, mane i toliki mali ljudi bili su njemu u mislima kada su svetili Kosovo.
Rakić se setio i svog prijatelja iz Kulanova. Jednog dana povede sa sobom nekoliko vojnika i na čelu ove neobične čete sa šubarom na glavi, naoružan, uputio se u selo. Njegov prijatelj Džokle ležao je na svojoj gruboj postelji, živi leš, strašniji nego onaj Rakićev Hristos u usamljenoj crkvi u Metohiji. Do njega gotovo da nisu ni dopirali zvuci kosovskih okršaja, ni osvetničke pobede. Slobodan si! Došla je Srbija! Uzviknuo je Rakić bolesniku. Iako u polusvesti, Džokle je poznao glas. Pogledao je Rakića. Pogledao je naoružane vojnike pod čajkačom oko njega i razumeo je. U magnovenju pribrao je svu svoju snagu, ustao iz postelje mršav, dug, nezgrapan i poljubio svoga oslobodioca u čelo. Zaljuljao se i pao. Džokle je mogao ispustiti dušu tek kada je njegov zavet bio ispunjen. I Rakićevo okruženje bilo je herojsko. Njegov šurak Vladeta, sin jedinac slavnog Ljubomira Kovačevića, poginuo je kao divizijski oficir oslobađajući staru Srbiju 18. oktobra 1912. Nad njegovim grobom otac Ljubomir je održao ovakav govor. Sine, 500 godina srpski narod je čekao trenutak da se oslobodi Kosovo i dočekao ga je. Ti si pao u ratu za tu svetu stvar i ja sam ponosit što sam kao otac danas u stanju da te svesno i sa ponosom žrtvujem idealu za koji sam i sam živeo. Sine moj, idi i reci caru Lazaru, Milošu Obiliću i svim kosovskim junacima da je Kosovo osvećeno. Odnesi im glas naše radosti i budi im vesnik jednog boljeg doba za celo srpstvo. To je ta slika. Au, reče EU devojka na početku drugog putovanja. Šta li tek hoćete, veleizdajniku? Veleizdajniku pravdu. Zauvek.